Suzana Tesla, jedna od dece koja su posle akcije Oluja u izbjegličkoj koloni krenula put Srbije, danas je jedna od najobrazovanijih dama koje srpska zajednica ima u Čikagu, pa i u celoj Americi. Nakon studija menadžmenta i marketinga, ona je ovih dana dobila i diplomu iz oblasti ljudskih resursa. Sve te škole završile u rekordnom roku, a paralelno sa studiranjem počela je i da radi i u međuvremenu stekla zavidno radno iskustvo u menadžmentu i trgovini nekretninama. Proputovala je svet, a volonterski učestvovala u nekoliko humanitarnih misija, od kojih je poslednja bila u Gvatemali. Na ponos svojih roditelja odlično govori srpski jezik, iako je u Americi već više od 20 godina. A još od malih nogu igra folklor i trenutno nastupa u okviru plesne grupe Oko Sokolovo pri crkvi Svetog Vaskrsenja. Da li je tajna njenog uspeha možda u genetici i prezimenu Tesla koje nosi, pokušali smo da saznamo kroz razgovor sa ovom energičnom, ali vrlo skromnom, reklo bi se običnom devojkom, ali samo na prvi pogled. Suzana Tesla, jedna od, da kažemo, najpametnijih i najobrazovanijih mladi Srpkinja ovde u Čikagu, a kao dete iz Vojnića krenula u izbjegličkoj koloni prema Srbiji. 2001. ako se ne varam došla u Čikagu, je li tako? Yes. A juče je dobila treću diplomu. Ili možeš malo o tim diplomama da mi kažeš koje su i koliko ih je teško bilo zaraditi? Pa, znači, prvu koju sam dobila, to je bila master u poslovnim administracijama i to je uvek bilo vezano, znači, više oko financija, a međunarodnim biznisom, biznis analizom. I tako sam počela i tu sam se vrtila oko biznisa i onda pri kraju sam nekako odlučila da dodam još jednu. Znači, prve dve su bile u istoj školi i ta druga je bila u marketingu. Znači, trebao mi otprilike dve godine da završim dve. I jeste bilo teško, ali uglavnom kako pre toga si naravno regularno studirala. Pa da, normalno odmah sam otišla posle koleđa za master i tako sve ono spajalo se. I bilo je teško, ali u stvari nije, jer to je meni bilo, ono, naučila sam stvari i uvek volim da učim nove stvari i da se vezam oko biznisa i svega toga, tako da bilo je teško, ali moglo je da se uradi. I juče kad si proverila u pošti, šta te dočekalo tamo? Još jedna diploma? I ta treća. Pa jesu ti tu poslali tek ovako ili si je zaslužila? Pa valjda sam i tu nešto, zaslužila. Spremala neke ispite? Pa valjda sam i nju zaslužila. U Americi nema tih diploma da to dele tako kao... Kažu da kao mogu ponekad da se plate. U Srbiji na lepe oči ili ako si u nekoj stranci. Ili onda bi imala 10, ako bi tako se mogu, onda bi ih 10 imala, ali... Ne znači da nećeš i dobiti. Pa, nikada se ne zna, možda i četvrta i peta, ko zna. Ali ne, ta treća uglavnom baš je došla juče i roditelji uopšte nisu znali o toj. Znači, to sam počela prošle godine u maju i jednostavno bila sam na poslu, tamo smo nešto pričali, odlučila sam, aplicirala i odmah me primili. Tako da počela sam u maju i završila sam u augustu sve što se tiče ispita, samo sam trebala da čekam da mi daju ocene i da to sve bude kompletno gotovo i onda juče diploma došla. Čekaj, je li to inače regularno toliko traje ili si ti to nešto vanredno, brzo završila? Je li to uobičajeno da se to... Program je uglavnom tako brzo generalno dve godine. Znači, ja sam tu malo ubrzala jer htela sam i ja nisam htela toliko dugo da čekam i onda sam uzela neke časove, one duple, četiri časova po semestru kako to već ide i tako da je faktički trebalo mi samo godina i možda tri meseca otprilike još da završim, nego dve godine. Znači, malo ono što je zašto drugima trebaju dve godine, ti završiš za godinu dana. Pa sve se može. A kaži mi, tvoji vršnjaci, ti se ovde družiš naravno i sa američkom decom, da, srpskom decom, je li to uobičajeno da oni pokušavaju da steknu što više znanja i što više diploma ili se obično zadovoljavaju jedno? Pa, uglavnom, kako ko? Znači, ja mislim da naša deca više gledaju da imaju veće studije i da više diploma, a Amerikanci negde gledaju ono, jednu diplomu i to je to. Oni su malo razmaženi. Ovo je njihova zemlja, pa onda oni mogu i s jednom diplomom. Pa samo idu tako, prolaze i zašto da ne.
A ja sam se vratila u jednu i drugu grupu. Znači, ja sam počela, išla sam u američke škole, u srednju školu, na koleđ američki, sve sam bila sa Amerikancima, faktički. Ali kada sam došla ovde, tata nije htela da zaboravim kulturu, jezik, sve to. I onda me gurao u crkvu, u folklor. I onda kako sam to počela, onda sam se počela i sa našim da družim. I to je onda bilo i sa Amerikancima i sa našima. I za razliku od većine Srba tvoje generacije, koji su pritom ovde već po 20 godina, je li tako? Ti si ovde 20 godina, a ti odlično govoriš srpski. Pa... Je li to posledica toga upravo što je roditelj, što je tvoj otac insistirao na tome da... Da ideš na folklor, da se družiš sa... Jeste, to je 100%. Jer znam kako sam dolaza kod kuće, dođem iz škole i bilo je pravilo, uglavnom, ne smem da pričam engleski kada smo kod kuće. I to ja ubacim reči, govorim ja engleski, ali onda je uvek tata vikao, ne može engleski, moraš srpski. I tako kako je bilo i tako kod kuće, onda i u crkvu i sa folklorom i ne zaboravi se. Zaboravim ja neke reči tu i tamo, ali uglavnom, jer uvek pričam srpski kod kuće, tamo vamo i u crkvi, lakše je. Da, da. Znači, ta malo starija generacija koja je htela da sačuva jezik, zapravo da njihova deca znaju jezik, oni su uspevali tako što su vas terali da govorite srpski. Ali, je li ti bilo teško da razmišljaš na dva jezika? Da danju, kad si u školi, pričaš na engleskom, a onda odeš ili dođeš kući ili odeš na folklor i onda pričaš na srpskom. Je li to naporno našoj deci? Ja vidim da ova deca koja su mlađa od tebe, da li ih roditelji previše štite ili im je to malo teško pa brzo odustanu, da uglavnom slabo govore srpski, da se uglavnom zadovoljavaju s tim i oni i njihovi roditelji, da oni govore samo jedan jezik i da to tako prolazi? Pa, to ja mislim zavisi od porodice i od roditelja. Znači, moji su uvek ganjali to da ja pričam srpski. A kod nekih, a ima i dece koje su rođene ovde i super pričaju srpski, a neka su rođena tamo, došli ovde možda oko 10 godina i još zaboravili srpski. Znači, to je stvarno oko roditelja, koliko oni forsiraju, koliko paze na tu decu, koliko vode ih na folklor, u crkvu, na pozorište, bilo gde, ali to je, ja mislim, najviše oko roditelja. Znači, tebi to nije bio problem? Kao dete nisi to doživljavala kao... Pa, uglavnom, znate što, ja sam uvek pričala na, znači, kada pričam sa Amerikancima, uvek sam pričala na engleskom. Ali nekako sam uvek razmišljala na srpskom. I to mi je možda bilo do negde pre 2 godine, uvek sam tako, i sada ponekad razmišljam na engleskom, ali uglavnom sve još uvek ide što se tiče toga na srpskom. Ali u početku, kada sam počela da učim jezik, engleski, to mi je bilo baš, baš teško, jer znam da dolazila sam kući, plakala sam, roditelji ne pričaju engleski, ja učim, ne pričam engleski, a tamo sam otišla u prvi razred, znači, i učila sam ćirilicu. I onda ovde došlo, znači sve je na latinci ovde faktički, i još plus novi jezik. To je znači bilo, plačem tamo vamo, ne razumem, boli glava, ali to prođe. Ali što je više prepreka pred tobom, to se više trudiš i kažu da deca koja nauče u mladosti više jezika, da imaju sposobnost da generalno više nauče, a ti si očigledno dokaz tome s ove tvoje 3 diplome. Pa, tako jeste, jer mi smo isto u školi španski. Ja sam isto učila španski, znači otišla sam sa srpskog kod kuće na engleski i onda tu negde oko 5. razreda počela sam španski da učim. I tako sam i na koleđu isto učila španski. Tako faktički 3 jezika ja sam menjala, razmišljala na jednome, na drugome pričala treći. I kako ti danas ide španski? Habla español? Dobro, kako da ne. To znači ovde, jer išla sam u Guatemalu, znači tamo sam... negde možda 3 nedelje bila kao volunter i radila sam tamo 3 nedelje. Uopšte nisam imala problem da pričam sa njima. Niko nije pričao engleski, uglavnom. Neki mali gradić i tu smo svašta radili. Znači, u bolnici, u školi, sa ljudima okolo, tako da snašla sam se. To je bila neka humanitarna misija. Tako je, da. Da. Znači, preko škole je to bilo i uglavnom bilo je u januaru. A tamo u januar je lepo topa, tako zašto da ne, otišla sam tamo i baš sam preko škole upoznala ljude,
pomagala im tamo i baš 3 nedelje, super je bilo. To je sve bilo volonterski, da, naravno. Yes. Da, jes. Koliko ti si već se zaposlila i radiš, i ne radiš sa te 3 diplome, ne radiš jedan posao, nego jeli radiš 2 posla, što je i logično. Jel ovde, u tvojoj barem generaciji, jel običaj ja znam onu priču da posle studije uglavnom mladi Amerikanci odu negde na godinu dana ili putuju ili ne rade ništa, kao da odmore mozak, da se izluduju i onda tek krenu da traže posao. U tvojom slučaju nije bilo tako? Nije. Ti nisi ludovala? Ja nisam. Ja sam lutala puno, znači išla sam u Srbiju, u Kinu, tamo vamo, ali u isto vreme sam radila. Jer ja sam počela kada sam počela na college, prva godina koleđa, ja sam počela da radim. I to je bila svađa sa roditeljima, jer oni nisu hteli da ja radim. Oni su hteli da ja učim, da završim tu prvu diplomu i onda da idem dalje. A ja sam htela da počnem i da radim. I tu je bio dogovor, ako dobivam 5C, znači mogu da nastavim da radim. I tu sam tada počela, završila sam onda te 4 godine koleđa i onda posle toga odmah sam počela da radim. I baš do dobre kompanije i sa nekim našim kompanijama i onda sa američkim isto, a uglavnom uvek sam od negde 19 godina od prilike počela da radim, jer to sam tako htela. Ali što se tiče da li je to normalno, ja mislim Amerikanci uglavnom idu u školu te 4 godine glavne i to jedino žive tamo u školi, idu, studiraju. Na koleđu idu na one zabave, pa ona alfa, beta, gama, one neke to je grupe i... Tu se vrte oko toga i onda kasnije 4 godine. Da ne kažem sekte, da. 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 A kaži mi, ti si, jesi se osamostalila umeđu vremenu, jesi počela i sama da živiš ili si i dalje sa roditeljima? Još uvijek sam sa roditeljima uglavnom. Ne daju te ono, još te čuvaju. Čuvaj, jedinica sam. Još si mala, da. Jedinica. O, pa da. To je, pa onda ne daju oni drugačije. A nije, ne, stvarno oni bi, to nije problem, uglavnom. Kupujemo stanove da ovako rentamo, jer zašto ne? Meni dođe bolje da živim sa njima, tu smo svi zajedno. Ja pa mogu i majka da radim... kuva. Da. Pa da. Ja isto kuva, tu se malo menjamo. A ti kuvaš? O, moja, bravo. Tu nema. Je li to majčina kuhinja, učiš sa YouTube-a i sa ovih pa jedno i drugo. Modernih sve što sredstava se može. Informisanja? I od babe, i od mame, i od svih, znači sa interneta. Znači i baka je tu, ovde je cela porodica. A baka je umrla u oktobru prošle godine, znači, ali bili naš troje, znači nas 4 smo došli ovde sve zajedno i živjeli smo zajedno, znači od babe sam naučila puno, baš puno. Ti si Kordunašica, rođenjem i poreklom, nosiš slavno prezime koje neki ljudi ovde u Americi koriste da bi prodavali automobile, a pritom se ne trude mnogo da naglase odakle to dolazi i potiče. Rođena si 1993. godine, što znači da si imala 2 godine kada se desio pogrom i genocid nad Srbima u Hrvatskoj, kada je izbeglička kolona krenula prema Bosni, prema Srbiji. Čega se sećaš? Šta pamtiš iz tih dana? Pa jedino što znači od 93. do 95. baš da li išta pamtiš zapravo? Da. Ali što se tiče kasnije, sećam se kada bili smo baš u Srbiji tada. I ja i baba smo bili u bašti i sećam se da su avioni počeli da lete iznad. I ona me zgrabila za ruku i počela da trči unutra sa mnom. I sećam se da imala sam crvene kompe baš. I jedna je ostala u bašti kako me ona zgrabila da što brže uđem unutra. Ali što se tiče jedino to. To je bilo to 99. To mi je uvijek glavno bilo što se sećam. Znači, a sve drugo nekako za vreme NATO bombardovanja. Kroz priče. Da, da. Da. Jel si imala želju, jesi bila umeđu vremenu u Vojniću, jesi se vraćala u... Jesam. Jesam. Znači, negde od 2000, možda 6. 7. idem svaku drugu godinu tamo. Tako je isplaniramo sa roditeljima i baš kada sam završila 2. master, tata me vodio tamo. Rekao je da hoće da mi pokaže sve, jer kaže, sada si dovoljno odrasla da možeš to sve da zapamtiš. Jer prije on je pokazivao, kaže ovo, ispričam i priče tamo i vamo, ali bila sam mlađa i onda zaboravim to. Ali baš
pre nekoliko godina on je odlučio da će da me vodi i vodio me u Vojnić, kroz Hrvatsku, Srbiju, svuda kude on mogao da smisli da... Je li u Vojniću ostala neka familija, rodbina? Imamo. Znači, naša je porodica, uglavnom svi su između Vojnića tu u Hrvatskoj i u Srbiji. U Vojniću baš imamo preko puta isto jedna porodica rodbina koja isto preziva se Tesla. Tako bili smo kod njih i video sam tamo gde sam ja faktički rođena, odrasla, u stvari 2 godine bila. I, prohodala. Da, prohodala. Da. Ajde oko ovog famoznog prezimena da razlučimo, jel ste neka familija sa familijom slavnog naučnika? Pa, znate šta, to je moguće, jer baš tu smo blizu bili u Vojniću, znači, baš sam pričala sa tatom i on kaže da je to malo sada više počeo da istražuje, ali misli da možda od Nikole džed je bio isto Nikola. Kaže da je možda tu nešto bilo vezano, ali tamo je uvek to bilo normalno. Znači, Tesla prezime je... Nije bilo retko u ono vreme među Srbima u Hrvatskoj. Jer, ono, moji su živili tamo godinama, znači, tu ko ih je poznao, dobro, vi ste Tesla, niko nije nešto pazio na prezime. I to nikada onda nije spajao da li je tu nešto sa Nikolom Teslom i to je jednostavno tako bilo, to je prezime, niko nije pazio na to. Ali sada kako sam došla ovde u Ameriku, baš to je, svi gledaju Tesla, kako da li ima tu neki spoj sa Nikolom Teslom. I baš u školu isto ponekad pitaju. I ja sam negde u, ja mislim, 5. razredu napisala neki papir o Nikoli Tesli i učiteljica mi je rekla da sam lagala, da to nije istina, da ja sam nešto izmislila, da to... A na koji deo se osvrnula ona koja je rekla da si lagala? Pa jednostavno upisala sam Nikola Tesla jer svi kažu Edison, ovo je uradio, ono uradio, i ja napisala Nikoli Tesli kako je... Nije, nego ovo je ukrao i to je ta priča nastala. Da. I ja sad cijeli papir njoj predala i ona kaže, pa to nije istina. Ti si slagala, ti si promenila imena, ovo ono. Učiteljica gura onu zvaničnu, krivotvorenu, lažiranu istoriju. Da, i tu je baš bio, dobro, morala to sam nije, da je prikažem, ali dobro. To nije prvi ni posljednji put, naravno. Nije. Jesi razmišljala ti da odeš u kompaniju Tesla kod ovog gospodina Elona Muska i predstaviš i kažeš, ja sam iz čuvenog plemena Tesla, a odrasla sam tu nedaleko od mesta gde je, od Smiljana, gde je rođen Nikola Tesla, koji vas je inspirisao da pravite ove automobile. Ima ovde neko mesto za mene ovde u ovim direktorskim kancelarijama? Tražite li vi neke nove menadžere? Pa, znate šta, trebam jedan dan samo da odem da vidim što kažem. Možda dobijem auto, možda dobijem i poziciju. Da, auto minimum. Auto minimum, pa. Kako da ne, mislim, Tesla treba da vozi Tesla. Prezime. Naravno. Kažeš, plesala si folklor kad si bila mala. Koliko ti je, sad upališ TV i gledaš, ne znam ko je bio popularan, Britney Spears, Madonna, Jennifer Lopez, i one su neke plešu neke latino plesove, ili plešu nešto moderno, a ti obučaš ovde jednu gizdavu narodnu nošnju, opančiće na noge i kreneš da igraš neki moravac ili čačak ili šta već. Je li ti to bilo čudno malo? Nije. Nije, jedino što kad smo došli ovde, znači tata me ubacio u folklor od početka. I zbog toga što nije htio da ništa zaboravim. I tu sam, znači, kroz te američke pesme učila engleski, ali sve drugo što se tiče folklora, učila sam našu kulturu i sve to kroz folklor. Tako da meni je sasvim bilo to normalno i ponekad smo i plesali, igrali u školi. Znači, obučem se u nošnji kada imamo ono kao međunarodni, kao neki fest u školi. Ja odem u nošnji i tako plešem. Zašto da ne? Tako, meni je od početka to sve bilo baš normalno. Jel imate sada neke nastupe? Sada smo ponovo počeli. Igrate? Da. Znači, počeli smo, imamo probe utorkom. I to je otprilike 2-2,5 sata, ali tako smo počeli i ponovo smo počeli da nastupamo otprilike utorkom, tako i konzul nas pozvao za neki test. Jesu gledali nekad tvoji drugari Amerikanci kako ti plešeš kolo? Yes. Jesu te pitali, dobro, šta je to, je li to neki, kakav je to ples, gde se to pleše? Yes. Otkud ta nošnja?
to im je čudno. Znači, neki nisu nikada videli, a neki su videli možda Poljske ili neke druge, pa onda im, ono, zainteresirani su. Ali neki su došli baš kad smo nastupali i onda gledaju kao odakle je ovo, odakle je ono, zašto to nosite, kakva je kultura. A neki su isto probali da igraju kolo. I to je onda... Jesu se zapletali, padali ili su... malo jas, malo jas. Malo je komplikovano nekad, kad se ukrsti korak, pa... To se vuče se na jednu stranu i na drugu i tu... Nekima dobro ide, ono, 1, 2, 3, 1, 2, 3, a neki ne mogu. To nema šanse da skontaju, onda samo ih vučemo. Suzana, kakvi su ti planovi u životu i generalno sa ove tri diplome? Šta misliš da napraviš? To se ja pitam, jer uvek sam bila vezana oko naših ljudi. I to sam baš htela nešto oko naših ljudi da spojim, ali trenutno sada za ovu kompaniju što radim, obožavam tu kompaniju i imamo kancelarije, znači svuda, u Evropi, u Aziji, u Americi, tako da za sada osjeću sa tom kompanijom, ali uvek sam htela nešto da vidim da li mogu neki biznis da otvorim što je vezan za naše ljude i da pomaže našim ljudima ovde i tamo i neki biznis oko toga da se vrti. Ok, hoćemo sada da prošetamo malo ovde do sale crkve u Redwoodu da vidimo gde ti to plešeš kada nastupaš sa folklorom. Može.